I krenuo sam da studiram, išao na predavanja. U jednom trenutku sam došao do break evena, do tačke preloma, kad jednostavno više nisu hteli da me vravaju ispite u studentskoj službi. Nisi plaćao? Pa nisam plaćao. Imao sam duga nekih, ne znam, 12, 13, 14 hiljada evra, ne sjećam se. I već sam bio u problemu, bio sam u stresu. I onda sam krenuo da preuzem odgovornost. Prvo sam otišao u studentsku službu i pitao sam za stipendiju. Rekli su mi uslov za stipendiju 9.5. Ja sam uvek imao 9.1, 9.2. Pritom moram da kažem, imao sam čerku, bila je mala, imala je zdravstvenih problema, ja nisam imao posla, često sam išao na fakultet gladan, išao sam samo da imam za autobus i da se vratim kući, ali to niko nije zanimalo. I uvek mi je falilo 2, 3, 4 poena do toga da mogu da konkurišem stipendiju, pritom sam morao da učim, pritom sam morao da radim vežbe sa ćerkom, da je vodim u Sokobensku gore na rehabilitaciju, pritom sam morao kući da je previjem dok je supruga na poslu i tako dalje. Znači imao sam full time radno vreme. Pošto su mi rekli u studentskoj službi da ne mogu da mi daju stipendiju, krenuo sam dalje. Onda sam otišao u jednu evropsku fondaciju i rekli su mi smo apsolutno ispunili taj fond, više nemamo sredstava u fondu. Onda sam otišao u jednu drugu fondaciju, pa su mi rekli da si došao dana ranije, dali bi ti stipendiju. Pa sam na kraju onda išao da tražim vlasnika fakulteta i čekao sam ga pred kancelarijom. Pa sam ga jednog dana čekao ceo dan, pa mi na kraju sekretarica rekla, on se neće pojaviti, idi kući. Pa sam došao kući. Pa sam na kraju onako vidno razočaran, otišao jednom i čekao sam ga ispred zgrade njegove. I video sam kako dolazi svita sa Range Roverima, Mercedesima, BMW-ima i tako dalje. Izlazi vlasnik sa svitom svojom. Znači, da kažemo ko je to ili ne, nije bitno. Nije bitno. Vidi, ti su mi ljudi kasnije puno pomogli u životu. Puno su mi pomogli u životu. To je jedan paradoks koji ću reći. Puno su mi pomogli u životu. Ali ajde da ispričamo pa da vidim. Vidjet ću da ću da otkrijem identitet ljudi ili ne. Onako očajan, kad sam vidio čoveka da izlazi iz zgrade, krenuo sam ravno ka njemu. I sad se dešava psihologija ljudi. Kako ideš ravno prema prvom čoveku, vođi čopora, krug se otvara. Jer pokazuješ hrabrost i neustrašivost. Krug se otvara. Otprilike neki 20 ljudi oko njega je stajalo. I sad gleda dramu. Dolazi čovek s ulici i prilazi njemu. Ja mu kažem, gospodine predsjedniče, da li se vi mene sećate? On kaže, kako da ne? Kako si ti? Kako ti porodica? I onako u ushićenju, u fazonu kao pa već je sve gotovo, bit će ovo sve dobro. Ja kažem, pa hvala Bogu, dobro je porodica, imam jedan mali problem, ja sam krenuo da studiram kod vas. Ostao sam bez posla, ne mogu da plaćam te rate, ali dobar sam student, dajte mi da diplomiram kod vas. I evo, čim diplomiram, od prvih plata ću da vratim školarinu i sve što treba, samo da dobijem diplomu, da imam bolji posao za porodicu. Čovek je bukvalno uradio ovo. Jel mogu ja sad da ustanem? Čovek je, ja ću da ustanem, sad ću da pokažem, čovek je uzeo ovo i rekao je ovako, ja da imam, ja bih ti dao, ali nemam dinara u džepu. I jedan od najbogatijih ljudi, ja mislim, u Evropi. Malo me sad emocije pucaju, I u tom trenutku, ne znam da li ste se ikad vi, evo, gledaoci ili oni koji slušaju ovo, našli u situaciji potpune nemoći. Ja sam se zahvalio, već su mi se suze napunile, oči su mi se napunile suzama. Otrčao sam od njega, stao sam iza ćoška jedne zgrade, bilo je jedno onako veliko šiblje, ušao sam u to šiblje, u to grmlje da me niko ne vidi i počeo sam da plačem. I skoro sam pitao na jednoj grupi u Presence klubu u čemu je čovjek najjači. I jedan je student rekao u inatu. Ja sam samo dodao, prkosni inat duha je najjača ljudska volja. To mu ne može niko uzeti. To je moj odgovor prema patnji. Prkosni inat duha,
prkosto stanje duha, kad ti prkosim, kad ti izbacim bradu i kažem ne možeš mi ništa. To je prkosno stanje duha za koje recimo Giordano Bruno izgoreo na lomači u Vatikanu i govoreći ja i dalje verujem da zemlja nije centar vasione. To je prkosno stanje duha, to nam neko ne može niko uzeti. I u tom trenutku u meni se javila misao, to je bila iskra. I rekao sam, ako je tako, idem do kraja. I to je bio jedan akumulator, jedan booster moje energetske, moje motivacije. Ja sam u tom trenutku podigao bradu i krenuo sam ka fakultetu. I rekao sam sebi, završit ću studije, izbacit će me napolje, samo ako me uhvate za noge, izbace napolje. Znači idem do kraja. Jer 95% ljudi stane pred 5% kraja puta. I često pitam studente, kako ćete znati da mi u životu do nečeg zaista stalo? Samo kada dođe patnja da te iskuša da se vratiš unazad. To je trenutak koji te provocira da li ćeš dalje ili nećeš dalje. Trenutak kad dođeš, kad te otkine patnja žestoka, to je trenutak kad se pitaš da li treba platiti cenu, uprkos tome što ne znam da će mi se vratiti uloženo. To je rizik. I da se zato ljudi povlaču svoje zone komfort. Zato ljudi često ne rizikuju, nego sede tu i čekaju. Ok. I otičeo sam na fakultet, silazi dekan ni stepenice, tu scenu nikad neću zaboraviti, hvatam ga za ruku i kažem mu, profesore, izbacite me s fakulteta, samo ako me uhvatite za noge, izbacite kroz vrat. I on mi kaže ovako, moj dekan, i on kaže, ne brini se, ništa, sve ti je završeno. I kaže, šta je završeno? Kaže, potpisali su ti stipendiju. Ja sam krenuo da plačem od sreće. A kako se to desilo? Kad sam obilazio sve te fondacije, na kraju sam onako sav skrhan od bola i od nemoći otišao u fotokopirnicu fakulteta. I tamo radio jedan mnogo dobar lik, vrlo jednostavan lik, jednostavan. I pitao mene, Draganče, šta ti je? A znao je da sam stari od moje generacije, 10 godina, da imam malu ćerku, da studiram, da se borim, ono, da radim. I on kaže, šta ti je? Ja kažem, jednostavno ne znam ništa da radim sa sobom, nemam para da platim faks, izbaće me napolje, dobro studiram, dajem ispite, ali nemam pare. Jer meni kaže, vidi, dobar si lik, sviđaš mi se, zato što si vredan i odgovoran si. Za razliku od većine ove dece kojima su tata i mama kupili kabriolete i kola s kojima idu na predavanja i koje pauze za predavanja koriste na splavovima, da dok ti sediš u amfiteatru i ponavljaš lekcije. Kaže, sviđa mi se tvoj stav. Ajde da te ja upoznam sa jednim tipom koji ima zubarsku ordinaciju, koji radi, inače popravlja zube vlasnicima fakulteta. Ja kažem, kakvi sad vez ima zubar sa vlasnikom fakulteta i stipendijom? On kaže, idi kod njega pa razgovaraj. Ja sam otišao kod njega, došao sam kod tog čoveka, ja kažem njemu moju priču i čovjek kaže ovako, Draganče, vidi, ne znam šta da ti kažem, vidiš kakva je kriza, sve se drma, sve se ruši, kriza je, vlada hoće da obori čitavu politiku i sve kompanije ovih ljudi, ali ja ću da pokušam, ne mogu ti obećati ništa. I zapravo krug se zatvara tako, kad sam ja uhvatio dekana za ruku i kad sam rekao izbacite me napolje, on je rekao sve ti je završeno, potpisano ti je. Zapravo, jedan od vlasnika fakulteta mi je potpisao stipendiju. Kad sam to na kraju saznao, ja nisam znao kako da mu se odužim. Šta da kupim čoveku koji sve ima? Da čovjek sve ima. Ja sam uzeo pismo, napisao pismo, vrlo kratko, i rekao sam mu, gospodine predsjedniče, hvala vam što ste to učinili za mene i za moju porodicu. Ja sam vaš večiti dužnik. I to je bilo to. I tako sam ja diplomirao.